Stojanoviću, pratimo fudbal dosta dugo. Skoro u Radnički nije došao jedan od fudbalera koji se afirmisao i koji ima svoje ime i rezultate. Znam da te godinu, dve ili tri Radnički pokušava da obezbedi, pa dobro došao. Šta ti prvo palo na pamet kada si presekao da dođeš u Pirot? Pa, zahvaljujući upravi, ne mogu kažem nekoj upornosti, složili smo se zajedno da bi najbolje bilo u ovom trenutku da dođem ovde i pokušam da pomognem ekipi da uđe u veći rang takmičenja. Ti si nam zagorčavao život na mnogim utakmicama, davao nam golove. Tvoja karijera je veoma interesantna. Počeo si u Beogradu. Da, počeo sam u OFK Beogradu. Posle omladinac sam otišao za Mađarsku, za mađarski Diožđor, bio sam tamo dve godine. Posle toga sam se vratio u BSK iz Borče, tri godine, ušao sam iz druge u prvu, dve godine igrao u prvoj i na kraju sam otišao u Radnički Svilajnica sa malim prekidom 6 meseci u Radničkom iz Kragujevca. Tvoje očekivanje, prvi dan je sinoć stigao, ali Radnički ima ciljeve. Jedan od ciljeva je da se vratimo konačno u prvu ligu. Pretpostavljam da je to jedan od razloga što si ovde. Pa, naravno da je Radnički iz Pirota najveći klub u ovoj srpskoj ligi, definitivno, i mislim da je vreme da najzad jedan veliki sportski centar, kao što je Radnički iz Pirota, uđe u veći rang takmičenja. I zbog toga sam i ovde da pomognem koliko mogu, nadam se da hoću. Ti si najbolji strelac prvog dela prvenstva sa 9 golova. 12. Sa 12 golova, loše informacije, ajde još toliko u drugom delu. Nadam se i više. Ja se pogotovo nadam.